pola su tamo, gde su ovdje? Ne znam, gde su. Nije neki rukopis. Odlično. Da delim svima krstiće. Svima, svima. Za sve. Ako zahvali, neki možda ima više, še tamo, neki ima oko 150 krstića. A, to prije za sve. Taman, da će. Da. Jesi objasnio za knjige? Da. Ovo za malo, deco, ovo za opis. Na koga ćemo sad na drugu stranu? Objasnimo stranu. Šta je objasni pesmu? Šta da ona daje? Vesna? Ili... Evo tu je Željko. Gde je Željko? Rank, majica crna. On je Željko, može Željko. Željko! A i njegov brat tamo. Oni su crpinjaci, imaju iskusi. Eno ga je Martin tamo. Ne treba, Željko ovako, ovdje će... Oni koji se zvače... Brankica stoje, ti će s druge strane stoje. Koji preuzimaju, jer su slobodno da postupšenje tog suku i podlože tu. Da bi naravno mogu da pozavljaju. Hoćete da držim pa da vam čitam imena? Možemo.